ovako života. Ajde, bre. Da stvarno znaš da liči kao. Džun i... Sad je mi ovako... Kao policajac. Joj! Odavljate, šta je ovde? Došli u novi video. Kao što vidite, danas opet smo u kuhinji, ali sa gostom, sa Anđelom. Ćao! To je moja drugarica koja je iz Šapca i mi smo se upoznali na snimanju spota kada smo snimali spot za tatinu pesmu. Mi smo se tamo i upoznali i od tad se i družimo i dopisujemo i došlo je konačno vreme da ti dođeš kod mene. I ne bi bilo to to da mi ne snimamo jedan video, pa danas ćemo da pravimo jedan kolač. Nije kao da je 11 uveče, ali nema veze, zanemarit ćemo tamo, imamo tamo večeru. Uglavnom, hajde mi odmah da krenemo. I prvo, znači, razbijemo dva jaja, kao što vidite. I sada stavljamo po dve šolje od svega ovoga, znači šećer, brašno, mlijeko, ulje. I ostale stvarčice. Ulja dvije čoša. Da. Neka. Kako neka pio? I ljudi, uglavnom, ja, znači stavite po dve od svega. Sada ćemo da vidimo kako će ovo da izgleda. Možda smo uzeli previše veliku šolju. Anđela me zasmijava, pa mi je sve živo smiješno. Znači, prvo malo promešajte ručno. Gledaj kad piše dve kašike ulja. Ubiću se, kaj tako. Prašak za peci u eurokrem, bit će to dobro. Eurokrem to stavljamo na... Da, to je na kraju stvari. Ljudi, mi smo mislili da smo se malo zeznuli jer je previše ulja, ali nije zapravo, ipak nismo, što je dobro. Ajde otvoriti plazmu. I sada stavljamo dve šolje. Dve šolje plazme. I naravno, plazma ide na kraju gore, to vam je kolač od plazme, znači brzo se pravi. Preopustanje. Preukusno. Biće ovo dobro. Sada nam Anđela spremno ovo miješa. I ljudi, smesa je gotova. Pošto ima puno, ja ću vam ovako pokazati da ne bi prosulo tu ispred kamere. Sada, pošto smo mi to dobro ručno promješali, mikserom ni ne treba. Jer je Anđela, znaš, sportista i ona to znači ovako vr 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 i to već bude promješano. Sada ćemo da sipamo u pleh. I vidjet ćemo, znači stavite nek se pravi koliko dok ne vidite da je gotovo. I onda ću vam pokazati šta dalje radimo. I ljudi, ja se nadam da neće ovo da izleti odavde jer stvarno puno ima. Jer nisam mogla našu tepsiju da nađem koju inače pravimo. Mama, gdje si ostavila, molim te mi, reci, nema u kuhinji nikada. I onda, uglavnom, sada ćemo ovo oduzmemo, da stavimo, stavili smo redno 10 stepeni i vidjet ćemo, to će da krene onako sve više da nadolazi, to će biti bukvalno kao kolač i vi onako gubujete viškom da vidite da je gotov. I onda vam se javljamo kad ovo bude gotovo. Vrelo je, znači vrelo. Nećeš ti da premažeš? Jo. Nećeš ti krenut. E tako, ti si krem stavila, to ću vam glazimo. I ljudi, kolač je gotov. Uglavnom, sada je pleh vreo i slikat ću vam i bacit ću vam tu negde slike sada kada budem to slikala. I Anđela i ja smo ga napravile. Brzo se pravi, bukvalno smesu napravite za manje 10 minuta, onda ga stavite na 20-25 minuta da se pravi i posle samo premažete kremom i plazmom i to je to, kolač je gotov.
možete da ga jedete, znači, za doručak, za večeru, stvarno za užinu, znači, prelepo da poslužite goste, znači, mnogo, u mnogo svrha možete da ga koristite, jer je mnogo i jak, a i onako lagan, sve u jednu, znači, prelepo. Uzmete mlijeko što Anđela i ja radimo, kocke lada sipate i jedete, znamo gosti. Uglavnom, mi ćemo to da isječemo kad se bude ohladilo, da se sad to ne bi raspalo ili je vrelo, sad to pravo stavite u frižider i ostavite da se hladite, kad se ohladi onda jedete. Uglavnom, ja sam da se vam svidio video i da vam se svidio recept, a ako jeste, ako nije, lajkujte i subscribeujte se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu, ćao! Ćao! Subscribe-te se i lajkujte, please!